Dinar će sutra oslabiti za 0,1% i zvanični srednji kurs biće 118,37 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije, a prenosi dnevni list Blitz. Dinar je bio najniži 27. jula kada je 1 evro vredeo 118,69 dinara za 1 evro, a ove godine je bio najjači 11. januara kada je srednji kurs bio 103,69 dinara za evro. Narodna banka Srbije je od početka godine prodala milijardu i 332,5 miliona evra kako bi ublažila prekomernu dnevnu oscilaciju kursa. Srpska valuta će sutra biti slabija prema zajedničkoj Evropskoj za 2,6% na mesečnom, a za 14% na godišnjem nivou. Indikativni kurs dinara prema dolaru u četvrtak je bio 96,83 i 0,3% je slabiji u odnosu na prethodnu vrednost. Dinar je prema dolaru slabiji 5,5% nego pre mesec dana, a 26,1% nego pre godinu dana.